Najaktuelnije je trenutno setva kukuruza, obzirom da su vremenske prilike bile takve kakve jesu, dosta odstupanja što se tiče temperature i padavina od višegodišnjeg proseka i nisu ni vladali neki optimalni uslovi u aprilu mesecu, pa eto sad nam se setva i u ovom ravničarskom delu Pirotske kotovine produžava, eto, Đurđevdan je sutra, produžava setva i još nije završena do kraja. Mada setva kao setva, ona brzo ide i brzo se uradi ako je predsetvena priprema urađena kvalitetno i kao što treba. I očekujemo da uskoro, eto, sada vremenske prilike su, tako reći, idealne. Jedino ponegde, ako je zemljište još prevožno, ako su nekim mikrodepresijama i tako, postoji to da verovatno će, pa da zbog toga poljoprivrednici kasne, ali uglavnom brzo ide i vidimo da je, znači da odmiče setva i očekujemo da se privede kraj. Takođe je aktuelno i odmah i zaštita kukuruza od korova, tako post setva, prenicanje herbicidima ili grupom herbicida, koji su za u ovom delu, znači post setva, prenicanje. I tako da bi dao preporuku poljoprivrednicima da sada je rizik uraditi setvu u hibridima pune vegetacije FAO 600 i 700, jedino ako nije u pitanju hibrid specijalnih namena za silažu ili za tako berbu, za krmnu masu, da tako kažem, za iskrenu stoke. A dao bih preporuku da ukoliko naročito bude berba u zrno ili u klipu, ali da to budu hibridi kraće vegetacije, jer ipak majska setva FAO 300, 400, 500, u zavisnosti od toga da li će biti berbu zrnu ili... I ako se sve uradi kao što treba, moraju da obrate pažnju sada, obzirom da brzo se suši zemljište, temperature su je tako porasle i za sada ima optimalna vlažnost zemljišta, da dubina setve bude u opseku 5-6 cm. Znači, na lakšim zemljištima i 6-7 cm, ali nikako ispod toga. Ne treba ni sejati ni previše plitku, ali sada u kraju setvenog roka sejemo malo dublje, opsik 5-6 cm, jer brzo klica bi trebalo da probije i da izađe na površinu. Čak imamo nicanje kukuruza u roku od 7-8 dana, se pokažu redovi ako je sve urađeno kao što treba. Ne očekujem da ove godine, kažem, obzirom da su vremenske prilike dobre, da ne bude presejavanja jačeg u odnosu na prethodnih godina. Jer uvek negde često se desi da poljoprivrednici pogreše i ako toliko dugo seju kukuruz, navodno. U Pirotskom kraju poslednje godine se seje oko 12.000 hektara pod kukuruzom, negde 9.000 do 10.000 hektara pod pšenicom. Tako da to su dve glavne ratarske kulture u Pirotu, a i uopšte u Srbiji i Vojvodinu, tako je i najviše se seje kukuruza i u Srbiji, uopšte, a i u Pirotskom kraju. Kukuruz je ipak glavna ratarska kultura bio i znači ostalo. Kažem, poslednjih godina je i cena zrnastog proizvoda na neki način malo porasla i onda se poljoprivrednici odlučuju za setvu ovih ratarskih useva. Prenosi dosta variraju od godine u godinu. Prošle godine su bili rekordni prenosi jer smo imali idealan raspored padavina tokom letnjih meseci, što je jako bitno i presudno u suvom ratarenju, a prethodne dve, da tako kažem, 18. i 19. su bile slabije u odnosu na prethodne, bile su u granicama višegodišnjeg proseka, negde do 4 tone po hektaru je bio prosečan prinos, jer su i bile padavine loše rasporedjene, i naročito jul i avgust se odnosi. Bilo nekih solidnih padavina u metličenju, ali nije bilo znači raspored. A prošla godina se svrstava u kišne godine, tako da je bio prinos jako dobar što se tiče kukuruza, pa i pšenica je prošle godine dala 2020 solidne rezultate.